Vaša podružnica, gospodine Ćiriću, danas ima redovnu godišnju sednicu Skupštine. Evo da kažemo pre svega o čemu ćete raspravljati, ali da čujemo i koje su vaše osnovne aktivnosti. Mi ćemo imati izveštaj na toj našoj današnjoj sednici o radu koji je bio u prošlom periodu. Međutim, verovatno, izveštaj sam pisao ja kao predsednik podružnice, ja ću taj izveštaj vezati za jedan duži period, možda relativno čak od osnivanja do danas. A evo zašto? Aktivnosti podružnice, ako ih gledate na bazi onoga što posetimo neku spomen kosturnicu, neki spomenik, položimo cveće, taj izveštaj bi bio napisan u 15 rečenica. I mislim da takav izveštaj o podružnici koja ima jedan specifičan karakter vezuje se za vremenski dijapazon od Prvog srpskog ustanka, znači od Karađorđa, pa do kraja Prvog svetskog rata, do 1918. godine. Imali smo jedan vremenski dijapazon od jedno 60-ak godina, od 40. ili 41. 45. do stranačkih izbora, gde smo taj dijapazon vremena praktično ogradili i mnogo malo mi znamo o tim biserima koji su vezani za naše lokalitete u gradu. Tako da ću i o tome da govorim, da upoznam čak i naše goste koji su odabrani i koji će možda mojim lukavstvom pokušati da nam pomognu i finansijski i sponzorstvom u narednom periodu da podružnica bolje radi. U samom imenu vaše podružnice stoji negovanje tradicije oslobodilačkih ratova. Sada ste istakli da vaše aktivnosti nisu samo polaganje cveća, obilazak, spomen kosturnice i tako dalje. U čemu se one još ogledaju da bi se na pravi način čuvala tradicija? Da vam kažem, možda od 1991. godine, ja sam bio onda i predsednik kulturno-umetničkog društva, poslao sam zahtev ministarstvu da nam dozvoli da se Pirot pobratimi sa Patrasom u Grčkoj, jer je najveći broj grčkih ratnika sahranjeno na Petiljavici baš iz Patrasa, 90%. Ministarstvo je reklo da nema potrebe da se ono meša, da može sam Pirot da napravi takvu akciju. Od 1992. godine podružnica vodi tu akciju da se pobratimimo sa jednim gradom u Grčkoj. Akcija koja do sad praktično traje 28 godina nije urodila plodom, ali mislim da smo vrlo blizu. Poslednjih 10 ili 15 godina naš gradonačelnik Vladan Vasić učestvuje u toj akciji i mi smo maltene pred potpisivanjem povelje o bratimljenju sa Patrasom u Grčkoj. To je treći grad po veličini, to je univerzitetski grad, ali nam je potrebno još malo. Pre dve godine je njihov zamenik gradonačelnika bio u Pirotu, s njim smo se dogovorili, trebao je da dođe prošle godine, međutim nije. Poslali smo mu pisma, mi smo za Patras čak i zatkali 94. godine i ćilim sa pisanom napomenom Pirot sa ljubavlju prema Patrasu. Ove godine ćemo pokušati ovog leta da ponovo oni dođu septembra meseca ovde kad su komemorativne svečanosti na srpskom i grčkom vojničkom groblju i pokušat ćemo da zaokružimo tu našu želju. A to je u stvari, po meni, veoma važno za Pirot. Ako vi Pirot vežete sa jednim takvim gradom u Grčkoj, imate mogućnost, znači maksimalnu povezanost na bazi kulture, sporta, privrede, turističkih manifestacija. I samo još jedno pitanje, vrlo kratko. Spomenuli ste gradonačelnika Vladana Vasića. Kakva je uloga lokalne samouprave? Imate li podršku lokalne samouprave? Pa imam podršku više od gradonačelnika. Možda taj administrativni deo nas zaustavlja oko finansiranja, oko uplaćivanja sredstava podružnici, ali sad na bazi ovih projekata oko javnih radova, mislim da ćemo poboljšati tu i finansijsku situaciju, da održavamo spomen kosturnicu na Nišoru, grob neznanog na Čeltašu, gde je potrebno zaista dosta uraditi. Tu nam je najviše pomagao do sada
direktor Slobodne zone Dragan Kostić, koji je svake godine učestvovao u sređivanju tih lokaliteta, a i sponzorisao je.